Razmena, evo zašto. U stambenoj zgradi na Banovom brdu u garsonjeri od 24 kvadratna metra živi... Znate kako sam ja nju našla, malu od 1,6 grama. Svu krastavu odavde do ovde. A to je neko bacio ono 13 prase, znate. Ja uzmem u najlon kesu i donesem, meni žao bilo. Sa svojih 5,5 meseci i 40 kilograma prilično je živahna. I sad se mislim, hajde reko da zovnem, gledam onaj Discovery na one životinje. Ceo dan ja to piljim u to. Pa hajde reko, što ja ne bi moju cicu? Da i ona nešto pokaže. Cico, ajde lezi. Ajde lezi. Lezi. Ajde. Ko više uživa, vi ili ona? Pa i ja i ona. Cica brzo napreduje i već joj je postalo tesno. Uskoro se vraća na Ub, odakle i došla. Pa i ja se mislim. Pa znate što svinj sleduju. A ne vodite u šetnju? Pa ne možem ni zastepiti. Da bi smela bi me napali. Znate kakvi su Srbi? Ja se ni s kim ne svađam, nikoga ne ogovaram, tu se zatvorim. Evo da vidite, šta si mi to uradila? Pa da, evo zakači, sve mi pocepa živo poslovi. Više mi je šta i tu fotelju, vidite da sam krpila. I to mi je pocepa. Cico! Dobro stara jeste suknja, ali baš nisi trebala. Možda reaguje na promjenu vremena? A čini mi se da reaguje. Da znate da ne spava neki put po celu noć. Isto koji i ja. Jede ona i kosti, i meso, i zavrkljam joj ja. I ovo vidite, ovo držim zbog nje da je tučem. Moram da držim. Zato što kad ja viknem Cicu, ona meni sve porušila. Zbiljevo ćete onaj kaktus da vam dam. Smeta mi. Nauka kaže da se može računati na inteligenciju svinje, pa je kaktus ostao tamo gde je i bio. Ja sam mislila da neće narasti. Znate, ona kad je krenula ko kvasac,